Dakle, utakmica je počela, igrači Reala naravno u belim dresovima, Saragosa u žutom crnim, Perica Ognjenović od prvog minuta, konačno u sastavu Reala, evo prvog napada domaćih, Morientes, dobra je to prilika, Guti 1-0, već u 54. sekundi, Madriđani dolaze u prednost. Odmer za Real, Perica Ognjenović, dobar centar šut. Još jednom će Perica Ognjenović, koji sve bolje igra u dresu Reala i sve češće dobio priliku izvesti korner. Veoma dobro pokušao je direktno. Dobar napad na Reala, ponovo prilika za domaći tim. Morientes, međutim, nije uspio da zahvati loptu. Ovo je bila akcija Ognjenovića i Raula. Nije bilo promene rezultata još od prvog minuta meča. Mislim da nema promena ni u sastavima ekipa. Garitano. Ognjenović je došao do lopte. Raul. Morientes, evo prilike sada za Real, Morientes, dobra prilika i Perica Ognjenović postiže svoj prvi gol u dresu Reala, 2-0. Mislim da je zaslužio konačno pogodak, imao je šansu i na prošloj utakmici protiv Atletika iz Bilbaa, a sada evo i konačno gola, doduše na kup utakmici, ali velika radost Perice Ognjenovića i naravno navijača Reala 2-0. Još jedno ćemo vidjeti ovu akciju. Pratio je napad Morientesa Ognjenović i uspio da postigne pogodak 2-0. Dakle, sada ubedljiva prednost Reala. Ponovo korner za Ognjenovića. Dobar centar šut, evo prilike sada za Raula. Dovoljno govori o kakvom se fudbaleru radi, koji već sa 22 godine ima toliko iskustva. Evo sada Elgera, pao je Elgera. A zasluženi aplauz upućeni Perici Ognjenoviću, koji je odlično igrao i na kraju krajeva postigao i svoj prvi gol u dresu Reala na zvaničnim mečevima. Umesto Ivana Elgere, mora se priznati neprimetnog u ovih prethodnih 50 minuta. Dvostruka izmena, evo i Morientes će iz igre, koliko sam video. Raul je počeo svoju fudbalsku karijeru u Realu C, pa onda u Realu B i poslednjih 6 sezona, on naravno u prvoj postavi. Perica Ognjenović se borio i izborio za aut. Možda najbolje o odnosu snaga u ovom meču govori ovaj podatak o broju udaraca upućenih na gol. Ognjenović, lepo primanje lopte, onda još bolja finta. Ognjenović. A mi gledamo onaj prethodni pad Perica Ognjenovića. Igrači Reala bili su na 16 metara od gola Songa, vidite sada su se vratili skroz nazad i evo Perica Ognjenovića na sredini terena. Lep potez McManaman, Perica je sam, nije ga video McManaman. Perica Ognjenović ukazao prostor u offside. On je novi kapitan, jetzt mit der Binde bei Deportivo Mauro Silva. Ognjenović.
Mitchell sam gledao. Ognjenović. Talas i ne prestoji. Dobar centaršut. Raul je tamo bio. Redondo može da šutira. Korner za goste. 88. minut ističe. Odličan centaršut Perice Ognjenovića. Guti za Ognjenovića. Guti može da šutira. Ne može da nastavi ovaj susret i ukoliko je pitanju ozbiljnija povreda, Real će u narednom periodu biti zaista na pravim mukama. Prilika za Madriđane da organizuju kontranapad. Evo Ognjenovića, da li će stići do lopte? Stići će i težak prekršaj Valcarcea. Ne, ipak je to Fernando Sanz. Kuba, naravno, zaslužuje zbog ovakvog prekršaja zvižduke Fernando Sanz i dobio sasvim opravdano žuti karton. Nadamo se da to nije u pitanju teža povreda Perice Ognjenovića. Ognjenović, konačno jedan dobar potez, odličan dribling. Ognjenović, potom Elgera. Spravlja se to takođe sjajni Aitor Karanka. Sad Ognjenović ponovo, prekršaj nad višim igračem Crvene zvezde. Povirao ga je Fernando Sanz. Amb el 6 Redondo, amb el 8 McManaman, amb el 9 Morientes, amb el 14 Guti, amb el 15 Ivan Elguera, amb el 18 Aitor Karanka i amb el 25 Perica Ognjanović. Víctor mira de fer la passada per Ognjanović. Encara Ognjanović al damunt d'ell. Marcos fa un bon retall. Ognjanović encara un altre. La impressió és que s'ha llançat al terra. L'àrbitre ha marcat falta, senyor Albert. Atenció perquè ataca el Madrid a la banda dreta, Ognjanović. Fa una passada per Mitchell, que l'havia doblat. La centrada a Mitchell. Ha mirat de fer una passada interior Mitchell, ha posat el cap vizcaíno, ara és Ognjanović el que té la pilota. Morientes, Ognjanović, reclama falta Marcos.